Reč ima Staša Stojanović. Uvaženi predsedniče, cenjeni ministri, narodni poslanici, poštovani građani Republike Srbije. Podsetiću vas sve na jednu reč koja je bila ključna prošle godine od strane mandatarke Ane Brnabić, a to je reč kontinuitet. Premijerka je obećala vladu kontinuiteta, vladu koja će da čuva i brani našu nezavisnost i našu samostalnost. Takođe, još tada je premijerka rekla da će Srbija uložiti maksimalne napore da sačuva mir i da ćemo dati sve od sebe da povežemo, ekonomski otvorimo, budemo stabilan i prosperitetan region. Od 28 ministara, od kojih je troje bez portfelja, u najmanju ruku očekujemo da apsolutno svaki od njih radi za zemlju koju predstavlja, a to je za Srbiju. U danu za glasanje podržat ću predlog za razrešenje ministra privrede, gospodina Baste, jer je vladi potrebno jače zajedništvo, da bude manje disonantnih tonova, manje individualnih smatranja, razmatranja u odnosu na ono što vlada i predsednik Srbije definišu kao državnu politiku. Državna politika za nas predstavlja brigu za narod, a briga za ljude se upravo ogleda kroz lokalnu politiku koja je ključ i temelj svega. U Novom Sadu, u gradu odakle dolazim, smo od početka 2023. godine bogatiji za niz infrastrukturnih, ekonomskih, obrazovnih, zdravstvenih i drugih projekata koji su unapredili dosadašnju mrežu projekata i učinili Novi Sad komfornijim mestom za život svih mojih sugrađana. S ponosom želim da kažem da je završena izgradnja biciklističke staze Novi Sad-Begeč, koja pripada jednom od tri biciklistička koridora koji prolaze kroz Srbiju. Deonica dugačka 10,5 km, od kojih je 6,7 km potpuno nova biciklistička staza, dok je na 3,8 km urađena rekonstrukcija. Reč je o radovima koji smo zajednički finansirali mi iz grada Novog Sada, zajedno sa, kažem, pokrajinskom vladom. I vrednost investicije je bila 170 miliona dinara. U Novom Sadu je broj biciklista povećan sa 10.000 na 40.000, a mi kao grad potpomažemo konstantnim subvencijama od po 12.000 dinara i nedavno smo i završili konkurs za naših 1.500 sugrađana. Novi Sad je prvi grad u Srbiji koji je uveo subvencije za kupovinu bicikala kao održivog vida prevoza koji ne zagađuje životnu sredinu, koji rasterećuje saobraćaj i koji svakako pozitivno utiče na zdravlje. Što se naših najmlađih tiče, u mom komšiluku na Grbavici, to je deo Novog Sada, gradi se vrtić kapaciteta za 225 dece. Kamen temeljac je položen 2.2. ove godine, a do kraja 2024. to je za par meseci, bit će i gotov ovaj vrtić. Preponosna sam što će se liste čekanja u vrtić u Novom Sadu postati prošlost. U proteklih 10 godina smo izgradili 6 vrtića, a rekonstruisali smo i dogradili čak 8. Pored ovog vrtića kod mene u komšiluku na Grbavici bit će otvoren još jedan vrtić kapaciteta 250 dece na Adicama. Napomenula bih da je Novi Sad prvi grad u Srbiji koji je obezbedio potpuno besplatan boravak dece u vrtićima radosnog detinjstva, tako da se za 17.360 dece iz budžeta izdvaja 750 miliona dinara, dok se za subvencionisanje boravka 3700 dece u privatnim vrtićima izdvaja čak 380 miliona dinara. Kao što sam rekla, Novi Sad je prvi grad u Srbiji koji je uveo subvencije za kupovinu bicikla. Prvi smo obezbedili besplatan boravak dece u vrtićima i nedavno smo pustili u saobraćaj prvi kružni turbo tok u Srbiji. Pre same raskrsnice, ali i u samom kružnom toku, signalizacijom je znači naznačeno kojom trakom se krećemo i do ulaska u kružni tok, kao i do izlaska iz njega, idemo tom trakom. To je zaista jedna velika i olakšavajuća okolnost, pogotovo za sve nove vozače početnike koji se itekako plaše ulaska u kružni tok. Kad sam već i kod vožnje, grad Novi Sad je kupio 10 potpuno novih električnih autobusa koji ne zagađaju životnu sredinu. Naši vozači autobusa imaju sigurne i stabilne poslove, imaju 93.000 dinara prosek plate.
Mi na svaki mogući način pokazujemo i realizujemo brigu za sve ljude na teritoriji grada Novog Sada. Zato sam vam evo i danas navela nekoliko lepih primera iz moje lokalne samouprave da se i drugi malo ugledaju i vide kako mi to radimo. Red, rad, trud, zalaganje, razgovori sa našim ljudima, rešavanje lokalnih problema, to je naša politika. Nastavit ćemo istim tempom zbog svih dobrih ljudi koje vole kao prvo naš grad, ali i našu zemlju. Hvala vam. Hvala vam. Reč ima Đorđo Đorđić. Zahvaljujem, predsedava. Zahvaljujem. Vi ste još pod utiskom one priče o procentima. Ne, sad sam u kružnom toku. Trenutno ste u toku. Sad sam u kružnom toku i u biciklovima. Ja se izvinjam, zaista. Dobro, ni to nije loše za promenu. Poslanik Gavrilović izgubio svaki tok malo pre. Nastavite. Neću vratiti vreme. Ja se izvinjam. Pa nema me, mislim, neću ja, ali sad. Izvinjam. To jest, zahvaljujem gospodine predsedavajući, dame i gospodine narodni poslanici. Ne. Zaista pod utiskom sam svega ovog što je rekla koleginica i to je stvarno lepo. To nije tema, ali ovo do sad nisam čuo, jer mi u Sremskoj Mitrovici nemamo besplatne biciklove, ne dobijamo ih i kružni tok je potpuno normalan kao i svakoj drugoj zemlji, tako da nemamo problem sa ulaskom u kružni tok. Mi se već danima... Ne, ne, ovo je sve dobro namjerno, ja sve vama dobro namjerno govorim, samo da kažem ja, pa onda vi meni i tako dalje. Danas se ovde raspravlja o razrešenju ministra Baste. Zaista, u medijima već više od 3 meseca se priča o ministru Basti, čovjek je dostigao planetarnu popularnost, to je neverovatno. Samo me interesuje, koga uopšte interesuje ministar Rade Basta. Ja ne znam čega je on bio ministar, ali samo malo da se vratim unazad. Ministar Rade Basta je bio ministar privrede i on je trebao da se bavi, kako da vam kažem, sama reč privreda, preduzećima, investicijama, koliko će ljudi imati plate, šta će ljudi raditi, u kakvim će uslovima da rade, u razgovoru sa ministrom financija i tako dalje i tako dalje. Mi smo dostigli jedan nivo da čovjek se nije pojavio, ja mislim, ni jednom u Skupštini Srbije. I to što se pojavio, ja ne znam zaista sada da bi ga mogao i prepoznati, mislim, jaki čovjek pa bi ga prepoznao, inače, ja stvarno ne znam čemu je on služio. Pitao bi ljude koji su ga predložili, to su njegovi koalicioni, kako da vam kažem, bio kod vas u stranci, sigurno je vaši prijatelji, šta se desilo sa tim čovekom? Je li on dobio neko prosvetljenje? Da li je on nešto video kako od takvog, kako da kažem, patriote pređe ove nate lobiste. Šta se desilo s njim? Da li to može neko da nam kaže? Mislim, mene to zaista interesuje. Ja znam da su mnoga prosvetljenja bilo u oktobru 2000. Ne kažem za sve. Vama koji niste bili, svaka čast. Ali da li on uhvatio taj sindrom 5. oktobra 2000. Ja ne znam. Pa bi to voleo da znam. Ja bih također voleo da pitam zašto je ministar Basta i zašto ovde nema možda i njega sad... Meni je žao što ste vi kao ministarka poljoprivrede ovde, ali moram da se vama obraćam, vi ste ovde, predstavljate vladu. Hajde da vam kažem kako stoje stvari u Srbiji na jednom malom plastičnom primeru iz mog grada. Priča se stalno o platama. Početna plata ljudi u Livnici Metal Fair u Sremskoj Mitrovici je 41.000 dinara. 41.000 dinara. Kad imaju prekovremene sate, 41.000 dinara... Početno radno mesto je 5-60 stepeni, gde oni gube svoje zdravlje zbog svojih porodica. Sve to uredno, sve se mi izražavamo zbog svojih porodica. Moje pitanje je, zašto početna plata na takvim mestima nije 80.000, pa da on kroz svoj rad, kroz stimulaciju i tako dalje dostigne platu od 1.000 eura? Zašto to nije? Zašto to nije tema? Kakav ministar Basta, ljudi? Koga interesuje ministar Basta? Šta će se promeniti kad ne bude ministar Basta? Ja ne znam ni ko je bio prethodna ministarka. Da li vi, ja mislim da ovde niko u ovom sazivu to ne zna. Ne znam. Zašto o tome ne pričamo? Ja mislim takođe da to što je on bio čovjek kickbokser, to je u redu. Zaista mislim da neko ko je završio fakultet fizičke kulture, da nije manje stručan. Ja znam u mom gradu ljude koji su završili fakultet fizičke kulture i vrlo su uspešni. To što su profesori, rade u nekim agencijama za nekretine i tako i da je, vrlo uspešni ljudi. Nemoj da omalovažavamo te ljude.
oni su, sportisti su najbolji ambasadori. Najbolji ambasadori Srbije, šta god vi mislili. Ali on, čovek, očigledno nije bio za ministra privrede, uz dužno poštovanje. Možda on je dobar čovek, ja ne kažem, ali nije bio za svoj posao. I na kraju, pošto je došla ovda ministarka, ja sam dobio poruku da pitam. Reste na ministarka, ja nisam poljoprivrednik, ja bih volio da mi odgovorite to ako želite, a sigurno želite. Doneli ste malo osveženja ovdje u ovaj dom, skoro smo se pogubili bili. 2022. godine, evo završavam, 2022. godine, ječam je bio 36 dinara, a danas je 16 dinara. Pita proizvođač poljoprivredni iz mog kraja kako će da preživi. On je samo jedan čovjek koji želi da preživi, da okreni svoju porodicu, da pošalje decu u školu. Kao što je pšenica, pretpostavljate da znate, pošto ste ministar, kao 19 do 21 dinara, a bio je prošle godine 35. Kako će taj čovjek da preživi i da okreni svoju porodicu? Izvinjavam se i zahvaljujem se. Reč ima ministarka Jelena Tanasković. Evo, da se obratim i ja, ne sumnjam da niste imali pitanja za mene. Zahvaljujem predsedavajući, uvaženi poslanici. Pa evo, kao što znate, od početka 2023. godine država je u poljoprivredu do sad uložila oko 113 milijardi dinara i nismo stali sa tim i dalje se iznalaze načini kako da se pomogne našim poljoprivrednicima za nešto što nije dotaklo Srbiju kao zemlju, jer mi nismo jedinka koja je u svemu ovome, vrlo dobro znate ili ne znate, ali evo ja ću da vam kažem, trenutno svi imaju problem u Evropi zbog izuzetno niskih cena kultura koje ulaze iz Ukrajine i vrlo dobro znate da prosto i zemlje Evropske unije i protestuju, imaju problematiku i tako dalje i svako se bori i rešava stvari na svoj način. Jednom odgovornom politikom i ne politikom populizma, definitivno, upravljamo budžetom i pokušavamo na sve načine da svakom proizvođaču poljoprivredno-prehrambenih proizvoda izađemo u susret i da nadomestimo poremećaj koji je nastao direktno izazvan ratom koji se odvija u Ukrajini, ali s ekonomske strane izazvan, jer Ukrajina nije prestala da proizvodi, a svi znamo da je ona izuzetno veliki prehrambeno-poljoprivredni proizvođač kao zemlja, samo što ti njeni proizvodi nisu završili ili u Rusiji, već u Evropi. I svi se nalaze na evropskom tržištu. Država će vrlo brzo izaći sa nekakvim predlogom, kao što je i do sad to radila, tako da neka se poljoprivrednici ne brinu. Mislim da oni to već vrlo dobro znaju. Ja sam sa njima i na terenu i idem kod njih i obilazim ih i znam za sve te probleme, ali nije država nametnula cenu ni od 19 dinara za pšenicu, niti od 16 dinara za ječam. Tako da ono što jeste problem, jeste što u ovom trenutku vi ne možete napolju da nađete kupca. I to imate problem i kad je u pitanju malina, i kad je u pitanju bilo svaka druga kultura gde smo mi pretežni izvoznici. Znači, trenutno sve evropske zemlje drže spuštenu cenu, jer prosto na tržištu imaju pod povoljnijim uslovima da nađu te kulture. Branimo se, branimo poljoprivredu i poljoprivrednike i u tom kontekstu idemo dalje sa svim onim što je spremljeno za ovu godinu i uopšte sa budžetom koji, kažem, je izašao na 113 milijardi dinara u ovom trenutku. Hvala vam, reč ima Ninoslav Erić. Poštovani predsedniče Narodne skupštine, ministarka, poštovane koleginice i kolege narodni poslanici. Apsolutno podržavam odluku Vlade Republike Srbije koja je predložila smenu ministra Baste. Svi ministri treba da budu jedinstveni u stavovima i u politici koju definiše naš predsednik Aleksandar Vučić, naravno Srpska napredna stranka sa svojim koalicionim partnerima. Vlada predstavlja tim koji mora sinhronizovano da radi i svako soliranje nije primereno. Tim Srpske napredne stranke koji je vodio Ministarstvo privrede je bilo usmereno ka ekonomskom razvoju.
svi državni sekretari, među kojima je bio Dragan Stevanović, pomoćnici ministara Biljana Žarković, svi iz Razvojne agencije Srbije koje vodi Radoš Gazdić i naravno savjetnik premijerke za strane direktne investicije Danilo Cicmil, su svakodnevno radili na privlačenju stranih direktnih investicija. I to je rezultiralo da u odnosu na 2012. godinu imamo 470.000 više zaposlenih nego tada. Naravno, ne smemo ni da zaboravimo šta je radila opozicija u periodu od 2000. do 2012. godine. Ja dolazim iz Ćuprije. Bio sam predsednik opštine od 2013. godine. Ostavili ste zatvorene fabrike, ostavili ste devastiranu privredu i otpuštene radnike. Ostavili ste i mladost, ostavili ste i Velmotras, ostavili ste kompresor MIP i šećeranu se zakatančili. Prilikom privatizacije šećerane ona je prodata tako što je isečena u starog vožđa. To je bila vaša politika. Ostavili ste Ćupriju bez industrijske zone. Znali ste da Ćuprija ima jednu parcelu koju je vlasništvo Republike Srbije, ali vas to nije zanimalo. Zato smo mi 2013. godine uz pomoć vlade Republike Srbije preneli vlasništvo sa države na opštinu Ćuprija i napravili smo industrijsku zonu. Uz pomoć Ministarstva privrede opremili smo industrijsku zonu. Uradili smo saobraćajnicu i komunalno infrastrukturno opremili tu industrijsku zonu. Danas u toj industrijskoj zoni posluje fabrika Feka Automotiv. Danas želi da proširi svoj pogon. Oni su otvorili pogon za vreme korone u najtežem vremenskom periodu, a danas žele da prošire svoj pogon. Pored toga, u toj industrijskoj zoni mi smo prodali zemljište i domaćim investitorima iz Ćuprije i iz Srbije, Gomeks Gerovit. Ono što je vrlo važno, to je bila briga tadašnje opozicije koja je vodila Ćupriju, zato što je nije ih interesovalo ništa. Imali smo zatvorene fabrike, mi smo uspeli da kroz stečajne postupke sve te firme koje nisu radile, da ih predstavimo kao brownfield lokacije. Mi smo ponudili i mi smo jedina opština koja je uspela da kupi u stečaju te 2013. i 14. godine hale koje smo kasnije izdavali inostranim investitorima. Kupili smo halu koju smo izdali prvo turskom investitoru, kasnije dva kineska investitora i u tom prethodnom gde je bila grafička industrija Mladost, imamo i dva srpska investitora takođe. Nismo išli logikom da sve što je zatvoreno treba tako da ostane. Čak i tih 16 hektara kao prva industrijska zona išli smo sa logikom da moramo da se širimo dalje. Danas Ćuprija ima industrijsku zonu od 700 hektara, najveća industrijska zona južno od Beograda. Tu smo doveli još jednog investitora, to je SMP Automotive, koji je izgradio halu od 25.000 kvadrata, koji je zaposlio 500 radnika i uložio 38 miliona eura. U tome je razlika između nas i vas. Vi ste od 2000. do 2012. godine uništili privredu i otpustili 400.000 radnika. Od 2012. do danas zaposleno je 470.000 novih radnika. U tome je razlika između opozicije i između vas i Srpske napredne stranke. U danu za glasanje podržat ću smenu ministra Baste. Hvala. Hvala. E sad da vidimo. Aleksandar Olenik nije tu. Reč ima Zoran Zečević. Predsedavajući, poštovani građani Republike Srbije, dragi moj srpski rode, rasut po Balkanu, Evropi i po svetu, maske su pale, tako da je sada svima jasno u kom pravcu nas vlast Aleksandra Vučića i ovih njegovih poslušnika vodi.
vodi nas sa ciljem da priznaju Kosovo kroz francusko-švabski sporazum, ultimatum, i oni su već u završnoj fazi priznavanja Kosova i Metohije. Sledeća faza je uvođenje Republike Srbije u NATO, to su uveliko dogurali. Prema tome, sve rade u onom smeru za koji su i dobili mandat onog trenutka kada su i dobili na vlast. Što se tiče ekonomskog programa, svima je jasno da ova aktualna vlast na ovakav način Srbiju uvodi u dužničko ropstvo, tako da svakoga dana sve više i više se građani zadužuju, sve više i više dugujemo, ali nije problem u tome, nego što su kroz te javne nabavke koje su plaćali nekoliko puta skuplje, proizveli su jednu novu klasu, jednu klasu SNS bogataša, jednu klasu botova, skotova i tako dalje. Prema tome, to što gospoda namerava da radi, bilo ko da im se stane na put, on je izložen maltretiranju, a posebno kada je u pitanju ministarstvo koje vodi gospodin ministar koji trenutno nije prisutan, a koje ima zadatak da rasturi srpsku porodicu, oni to uveliko rade. Centri za socijalni rad rade na sprovođenju programa i ukidanju oca i majke, uvodi se roditelj 1 i roditelj 2, uvode se zakoni da našu decu mogu da usvajaju razni gej parovi po Evropi i tako dalje. To sve radi ministarstvo na čijem čelu je univerzalni ministar koji može da bude ministar za sve oblasti ljudskog života. U nedostatku činjenica, svako onaj koji se suprotstavi, oni koriste državne organe, tako da je dotični ministar mene uvredio na njegov nekulturni način. Ja mu to ne zameram, to pokazuje njegov nivo, ali će zbog toga dobiti krivične prijave od moje porodice, od mojih sinova koji imaju legalne firme, koji su dozvolili sve moguće kontrole, i sudski organi su rekli i doneli rešenje koje bivši ministar pravde ne poštuje. To ćemo sve dokazati, doneli smo odluku, dokazat ćemo to na sudu. Gospodin ministar će verovatno da se poziva na imunitet, ali ja mislim da ćemo to da raščistimo, sve u interesu građana. Prema tome, poštovani građani, imali ste priliku da vidite ko nas vodi, dokle nas vodi. Samo to je bilo kompletno vreme poslaničke grupe. Hvala lepo. Pravo na repliku. 2 minuta, izvolite. Teško je u Evropi pričati sa nekim ko samo evro voli od Evrope i tu nema nikakav problem. Znate, on ne traži bake i deke iz Rusije, bake i deke iz Kine, bake iz deke, nego samo ove iz Nemačke, iz Francuske, ako ima neke iz Britanije, ali najviše iz Nemačke, jel? Ali to je, zato kaže, švapski predlog, zato oni su mu ušli u krv. Da. U svakom slučaju, sve ovo što ste čuli je tako jedna gomila gluposti da ja stvarno ne bih da zamaram ljude i na bilo koji način da odgovaram, jer rečenica koja glasi da ministarstvo koje vodi Nikola Selaković ne dozvoljava više da postoje mame i tate, je dovoljno dobra da vidite o kakvom se čovjeku radi, koliko je smisleno to što govori, pa ako imate i dalje mamu i tatu, vi onda ćete vidjeti o kakvom se ovde duduku radi i šta je sve on izgovorio. Ko što je to tačno, toliko i sve ostalo tačno što je rekao, osim činjenice da voli kad iz Evropske unije kapnu evrići, pa može da skupi dovoljno da lepo ovde sedi i da razmišlja o svom biznisu, jer on i ovde se ne bavi građanima, nego svom biznisu brine o tome kako će da radi, šta će da radi, ali nekako ne da da država, dakle, on bi voleo da država bude uređena, neće nikako da prihvati ove poslušnike Aleksandra Vučića, ali nikako ne da inspekcijama da uđu u ono što drži u Aranđelovcu. To ne može ni pod razlog. Znači, pre može da prođe Putin u Kijev nego što može inspekcija kod njega. Znači, nikako ne može ni pod razlog, ne može, sve može, samo to ne može. E, to je jako veliki problem, ludilo Ćuto, potpuno ludilo. Potpuno ludilo da mu većeg ludila nema, ali sa druge strane važno da evrići iz Evropske unije stižu, tad je Evropska unija dobra, tad je Evropska unija super, samo dok je evro sve je u redu, e onda sve ostalo nastaju problemi. Uglavnom, poštovani građani, ako i dalje imate mamu i tatu kao mamu i tatu, ako vam to nije otao Nikola Selaković, onda ćete znati o čemu je pričao ovaj čovjek, koliko je lagao i koliko je izmišljao. Hvala. Milimir Vujadinović.
Hvala predsedniče. Uvažena ministarka, poštovane kolege, narodni poslanici i narodne poslanice, uvaženi građani Srbije. Elementarno politički upućen čovek zna da je vlada kolektivni politički organ i da kao takva treba da provodi jedinstvenu političku agendu. To je jedna opšta činjenica poznata svuda u svetu. Međutim, istini za volju, ako bi se vratili na početak ovoga veka, analizirali rad vlada koje smo imali od 2012. do 2012. godine, pa ako hoćete i do 2016. godine, jer je takva jedna vlada u Severnoj Srpskoj pokrajini opstala čak do 2016. godine, mogli biste slobodno da kažete da ovo što ja u polaznoj premisi kažem nije istina i da lako to negirate. Jer naime, te vlade, srpske vlade tog doba, pa i pokrajinska, su bile ništa drugo do skup lokalnih despota i oblasnih gospodara, na čijem čelu je bila politički potpuno nebitna ličnost. Ti oblasni gospodari su bili odvojeni i od naroda i od države. A onaj koji je kao predsednik ove države na isti ovaj dan polagao zakletvu, bio je odvojen 2004. godine, bio je odvojen i od naroda i od te vlade i od realnosti i od Srbije uopšte. Naime, kada smo mi birali ovu vladu i kada smo za nju glasali, osnovni motiv po kome smo se vodili bio je to da deluje, naravno kako to i treba jedinstveno, sprovodi jedinstvenu političku agendu i iznad svega sprovodi politički pravac koji je trasirao onaj koji ima najveći legitimitet među građanima ove države, srpski predsednik. Obzirom da je delovanjem jednog od ministara, gospodina Baste, pokušano narušavanje tog jedinstva i tog političkog kursa, jasno je da i da je to percepirano od strane naših koalicionih partnera i Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije, jasno je da ćemo mi jednu takvu odluku, jedan takav predlog u danu za glasanje podržati. S druge strane, potpuno smo svesni da je ovo simbolički i pokazivanje nezavisnosti vođenja politike države Srbije. Kad kažem nezavisnosti, mislim pre svega nezavisnosti u smislu njene političke zavisnosti, da li od istoka ili zapada ili bilo koga drugoga, i opredeljenosti da vodite jedinstvenu srpsku politiku u interesu građana Republike Srbije. E sad, obzirom da se kroz današnju raspravu mnogo toga provlačilo, a ostalo je upečatljivo, i ne mogu da se ne vratim na ono što smo jutros čuli i što je bio pokušaj namicanja epiteta genocidnog naroda Srbiji i srpskom narodu u celini. Nije to bio čest slučaj u ovom parlamentu, imali smo priliku to da vidimo u nekim ranijim sazivima kada je jedna od naših koleginica pokušala na sličan način da proguda jednu, da kažem, inicijativu kojom bismo sami sebe proglasili genocidnim narodom, i to smo čuli jutros. Ne žaliti za nevino ubijenim ljudima, ma koliki broj njihov bio, makar bio jedan, a kamoli više njih, bilo bi i neljudski, i nedostojno, i nehumano, i nemoralno. Žaliti za ubicama i dželatima nekih drugih i tražiti za njih pravdu u srpskom parlamentu je skaradno. No, koliko god to nama teško bilo slušati u ovom danu, dobro je da građani Srbije čuju i vide šta je prava namera dolaska na vlast pojedinaca i na koja poniženja prema sopstvenoj državi i sopstvenom narodu su spremni. Ali ono što je ostalo upečatljivo, istovremeno kada ste imali ta masovna ubistva u Podrinju te 1995. godine, nekako u ove dane, baš iste te godine, samo nekoliko dana kasnije, imali ste najveće etničko čišćenje u Evropi.
250.000 Srba je proterano iz Hrvatske, pobijeno na hiljade njih, na Petrovačkoj cesti i u Medačkom džepu i tako dalje. Nikada, ali nikada nismo od vas čuli jednu reč žaljenja za te ljude u srpskom parlamentu, osudu takvog zločina, a pogotovo nikada se niste udostojili pre dolaska na vlast Srpske napredne stranke i srpskog, današnjeg srpskog predsednika, niste se udostojili da taj datum obeležite. To je ono što je upečatljivo i upadljivo svakome normalnom građaninu Republike Srbije, ali opet ponavljam, dobro je da to možemo i da vidimo kako, koliko god teško bilo, kako to izgleda na delu. S tim u vezi ja ću završiti kako bi moje kolege mogle da nastave svoje izlaganja i samo na kraju da vam kažem još jednu stvar, a također se tiče dela današnjeg izlaganja. Da, ja sam SNS bot i najviše na svetu volim Srbiju i Srpsku naprednu stranku. Živela Srbija! Reč ima Jelena Milošević. Zahvaljujem. Izvinite, gospođo Milošević, nadoknadit ćemo vreme. Pošto ste vi zaboravili o čemu smo sve razgovarali prethodnih dana, nadam se da ćete da se podsjetite tokom narednih sednica. Izvinite, nastavite. Zahvaljujem. Za samo 3 meseca u gradovima na jugu Srbije preko 800 ljudi ostalo bez posla, u Leskovcu i Vlasotincu. Otpuštanja su počela u aprilu u fabrici Gruner, potpuno iznenada, bez ikakvih najava. Najpre 30 radnika ostalo bez posla, potom u ciklusima smo došli do neke cifre od, kako zvanično tvrdi kompanija Gruner, 102 radnika. U Leskovcu je stvar bila drugačija. Radnici su danima unazad sumnjali da će ostati bez posla, da će džinsi napustiti Leskovac. 700 ljudi ostalo je na ulicu. To nisu samo radna mesta, to su subvencionisana radna mesta. Nisu vraćene pare, gospodine Arsiću, jer je Gruner odgovorio ministru Basti da smatra da ne treba da vrati novac. Ja ovde imam odgovor, sada već verovatno bivšeg ministra Radeta Baste, koji kaže da Gruner duguje državi Srbiji 394.235 evra. Ja to pozdravljam. Takođe, tražila sam da se od tog novca radnicima Grunera isplate otpremnine u skladu sa zakonom, a ne stimulativne otpremnine koje su mizerne. Da bi se nakon toga, evo odgovor na poslaničko pitanje zvanično od ministra Basta, u zvaničnom saopštenju kompanije Gruner stoji da Gruner smatra da ne treba da vrati novac lakše, državi. I da tvrdnja ministarstva privrede nije tačna, to možete proveriti u 2 klika. Sve medije su objavile integralno saopštenje fabrike, kako je fabrika u samom pismu medijima i tražila. Dalje. Radnici su na prevaran način ostali bez posla. Ukoliko se taj novac vrati, najmanje što možemo jeste da im se isplate otpremnine u skladu sa zakonom. Potom, žao mi je što ministar Selaković nije ovde, da ga obavestim da u Leoniju žene rade smene koje traju i po 10 sati, da je rad organizovan tako da druga smena traje do 2 ujutru. Leoni je van grada, imaju prevoz do negde. Zamislite ženu koja u 2 ujutru treba od neke stanice da stigne do kuće sama. Tim ženama je ugroženo zdravlje. Zato pozivam ministra Selakovića da pošalje inspekciju i u fabriku Leoni. Da pošalje inspekciju, kao što je to učinio u fabrici Gruner, pa imam i njegov odgovor ovde gde jasno stoji da je Gruner prekršio zakon. To je odgovor ministra Selakovića, ja to nisam izmislila. Dalje, niko se nije od zvaničnika pojavio u tim gradovima, ni u Leskovcu, ni u Vlasotincu.
Kad su se radna mesta otvarala, bio je red za slikanje ko će pre da se slika s tim ljudima koji dobijaju posao. Ja razumem tržište. Ja razumem da ljudi ostaju bez posla, da su turbulentna je scena, ali ne razumem da se država pravi da ti ljudi ne postoje. Zašto neko od 28-29 ministara, koliko ih imamo, ne može da obiđe te ljude da znaju da nisu sami? To, gospodo, nije teško. Potom, prošle nedelje i preprošle, pola Srbije bilo je Venecija. Svedoci smo poplava koje su zadesile našu zemlju. Neke jesu posledica zaista elementarnih nepogoda, ali negde postoji i ljudski faktor. Jer ako vam se poplava dešava iz godine u godinu na istom mestu, složit ćete se da ne možete da pravite dva puta istu grešku, sem ako to ne činite svesno, odnosno činjenjem ili nečinjenjem. Ovde je recimo odnešen most u opštini Gadžin Han. Potom u Prokuplju je poplavljeno groblje. E, pazite sad. U Stubli, selu pored Bojnika, iz godine u godinu se pusta reka izliva i ljudima plavi useve. Ministarko poljoprivrede, vi znate da kada voda poplavi useve, od toga nema ništa. Šteta je u više miliona dinara. Šta su oni uradili? Oni su blokirali put. I šta se desilo? Puzović, direktor Srbija vode, je zvao ljude na video poziv i rekao da iako pusta reka nije u programu, on će poslati mašinu samo da oni odblokiraju put. Je li to naš sistem koji ne zakazuje? Da ljudi moraju da blokiraju put da bi se očistilo korito reke. Potom, ovo je Prokuplje. To je onaj ministar koji prebraja decu, čime neću da pomenem bio. Kao da je agent osiguranja, a ne ministar. Rekao je ljudima da se osiguraju jer naselje Garić plavi Toplica iz godine u godinu. I do sad nismo imali rešenje. Tako da, gospodo, i za kraj želim da vam pokažem Niš koji ne plavi Nišava, ali ga plavi voda, plavi ga kiša. To u našem gradu nikada do sad nije bilo. To se prvi put dešava sad, da grad posle svakog jačeg pljuska bude u fekalnim vodama. Budući da Niš ima najmanji budžet po glavi stanovnika od svih velikih gradova i da mi definitivno ne možemo sami da finansiramo kanalizaciju, ja vas molim da nam vlada u tome pomogne. I za kraj, ministarka, dobila sam pitanje, pošto ste ovde upućeno vama, poljoprivrednik iz Južnog Banata Jovan Petrovački je zamolio da vas pitam, koliko još subvencija po hektaru nije isplaćeno zbog vaših, odnosno njihovih tehničkih grešaka u programu e-agrar, iako su ljudi uredno predali dokumentaciju koja je tražena. Rok za isplatu je 45 dana od dana podnošenja, a prijave su bile otvorene još pre 3 meseca. Zahvaljujem. Reč ima ministarka Jelena Tanasković. Zahvaljujem, predsedavajući. Pa puno ste toga vi sad ovde rekli, ali nedovoljno jasno. Hajmo da krenemo od poplava. Znači, nisu se poplave desile zato što neko nešto nije uradio, nego zato što je bila vremenska nepogoda koja inače je palo kiše više nego 2014. godine. Setite se koliko je 2014. godine bilo uništeno svega, pa ćemo sad vidjeti koliko je uništeno sada, ja vam kažem, pošto se popisi uveliko prave i od 60 jedinica lokalne samouprave, ja sam lično obišla 15 i više, u trenutku kada su se poplave dešavale, razgovarala sa ljudima, gledala upravo što se useva tiče i vrlo se angažovala da im se to nadoknadi. Znači, mislim da nije korektno da tako pričate, pošto nigde, ali bukvalno nigde ove godine se nije ponovila ista priča tamo gde smo radili. Tamo gde je investirano, tamo se nigde poplava nije desila i nigde se nije izlilo. Znači, rekli ste da se iz godine u godinu ponavlja, a da država ništa ne radi. Znači, bujični potoci su ove godine koji su zasušeni već unazad 20 i 30 godina napravili kompletan kolaps. Izvinite, stvarno, ali to niko nije mogao da predvidi. Neovisno o to, znači, vrlo intenzivno se popisuje šteta u svakoj jedinici lokalne samouprave, formirane komisije, ja već što se poljoprivrednih useva tiče, najvećim delom imam potpuno
potpuno definisanu, već sam krenula i u obnavljanje, već sam krenula u sredstva kao što ste verovatno mogli da ispratite ili niste, ali kada sam bila prošla, ako se ne varam, nedelje u Rimu, da razgovarala sam sa direktorom FAO-a, tražila sam mu određen iznos sredstava upravo kako bi napravili pakete i nadomestili ljudima štetu koja je nastala na poljoprivrednim usevima i verovatno ću sledeće nedelje već biti u Budimpešti da vidim da li možemo to da i realizujemo što pre. Što se tiče e-agrara, mislim da stvarno na današnji dan je potpuno smešno komentarisati da li je tehnička greška naša, vaša u e-agraru. Znači, iznos za hektare nisu dobili, što se 9000 tiče, samo ona poljoprivredna gazdinstva koja su duplo prijavila parcele koje obrađuju. Desilo se da negde se prijavi parcela i vlasnik parcele i obrađivač parcele, ide kontrola, ide inspekcija poljoprivredna nakon utvrđivanja sledljivosti troškova ko je stvarno obrađivač te zemlje, bit će isplaćena. Samo tamo gde postoji nekakav problem, bilo katastar, bilo duplo prijavljivanje, sredstva nisu isplaćena. Znači, svima drugima su sredstva isplaćena i krenuo je novi krug od 9000 dinara. U ovom sada trenutku se intenzivno radi obrada za isplatu mere za genetiku, za tov, kao što znate, ti su zatvoreni javni pozivi, pčelarima je već isplaćeno, tako da mislim da je potpuno neumesno komentarisati na današnji dan kada sve funkcioniše i sve ide, da je agrar i dalje, ne znam, škripi ili svako ko nije dobio sredstva može da se informiše šta je razlog tome. Kažem, znači, ili se čeka izlazak inspekcije i kontrole ili nešto u dokumentaciji nije, ali svako ko nešto u dokumentaciji nije dobro uradio podne, on je o tome obavešten. Tako da tu što se toga tiče apsolutno, verujte mi, do nas zasigurno nije. Hvala vam. Cakiću, vas dvojica kao u onoj reklami. Kad si gladan, nisi sav svoj. Određujem pauzu do 15 časova.